bilo dosta naslova, ali raznoraznih, slažem se s tobom, ali moram da priznam da nekako nisu me toliko, da kažem, mučili ovih 15 godina i u principu ono manje više su bili i okej neki naslovi. Više me nekako, da kažem, na tom nekom početku sve to nekako nerviralo, ali kako su godine prolazile, prosto nekako nosiš se sa tim i navikneš i jednostavno to je sve posao, deo posla. Te Tirović na aparatima, Sandra Afrika zgrnula 1000 dolara na turneji, leteo bakšiš. Ja je poznajem bukvalno ono čao čao, ništa specijalno i to je to. Kad se vidimo, ono, javimo se jedno drugo, ništa više od toga, mislim, ono. Niko od nas nije imuna bakšiš, svi mi volimo bakšiš, prosto to je nešto onako, da kažem, lepo je kad dobiješ bakšiš. Godinama sam nastupala po klubovima i to, i onda tu generalno bakšiša ni nema, prosto, to je tako. E onda posle nekih par godina sam počela da radim i te ciganske svadbe i to, tako da dosta je bilo i tu bakšiša. Tako da bukvalno ja mogu da uporedim sad američku turneju i eto te svadbe da su to, da kažem, jedni od većih bakšiša. Eto. Uvek se zaljubim u pogrešne. Sandra Afrika progovorila o ljubavnom životu pa otkrila kakvog muškarca želi. Kakvog muškarca želim, da. Pa sad sam single. Možda. Pa dobro, ja reklamiram pesme, a ne momke. Da smo ja te pitam koga si više volala, Volkova ili Mikiš? Pa znaš kako? Koga sam više volela? S Mikišom sam provela stvarno jako dosta godina i nekako s njim sam bukvalno od malena, da kažem. Znači od svoje 17. godine. Tako da to je neka ljubav koja je bila u tim nekim, da kažem, mlađim danima, a ova ljubav se desila posle kada sam, da kažem, malo i sazrela. Tako da ne bi mogla stvarno da ti odgovorim tačno na to pitanje. Koga više, svakog sam voljela na neki poseban način. Nekako ta veza je iza mene i mislim da ni ne treba da izgovaram ime, a s Mikišom sam ostala i u poslovnom odnosu i nekako jednostavno je to skroz drugačije. Tako da mi smo i u poslu i u ljubavi bili zajedno i mi smo pre svega prijatelji, stvarno. Tako da jako se volimo i poštujemo i to je nekako, da kažem, i najbitnije. Sandra Afrika nikad iskrenija. Pevačica priznala da ima samo jednu želju. Volela bih da se ostanem kao majka. Da, divno. Pa dobro, da, mislim, ako tako gledamo 33, a sad ću 34, pa kao vreme mi je. U principu vreme je, mislim, šta znači vreme? Ne možemo to da gledamo po godinama i sad kao moram, jel te, zato što imam toliko godina? Naravno da ne, to će doći u nekom svom trenutku i kada treba da dođe. Tako da, mislim, naravno to je nešto najlepše što može da se desi nekoj ženi u životu, tako da jedino sve to nisam na tom polju ostvarila, a ovo ostalo je sve ostvareno. Mislim da ću biti baš divna majka, možda ću biti malo onako, da kažem, strožija, ali bit ću super. Sandra Afrika otkrila zbog čega je uložila novac u novi biznis. Treba štekati, pa treba uvek štekati. E ovako vidiš, sva sam kao prava preduzetnica. Možda mi ne bi tako postupila kad je korona stupila na snagu, nego smo bukvalno pre toga. I to je na nagovor opet Mikiše. On kad mi je dao taj predlog, ja sam bukvalno odmah pristala i nekako mislim da treba novac ulagati u pametne stvari, tako da, mislim, pametno, šta je danas pametno, niko od nas ne zna, ali probaš, pokušaš, pa to je to. Jako je bitno kako ti je okruženje. Nekako je kad si kažem, javna ličnost. Kad imaš taj novac i to, dosta ljudi je iskoristi sa tobom u društvu ili kako god. I gledaju dosta da ti iskoriste, da iscrpe to iz tebe, bukvalno. Kako nisam imala, naravno da sam imala.
Ali prosto zavoliš nekako, te ljude primiš ih u svoj život i onda nakon određenog vremena vidiš u stvari koga si primio u svoj život. Okej, okay. Slavica Ćukteraš bila u vezi sa bivšim verenikom Sandre Afrike. Bila je puno života, ali Afrika je vrelija. Mikiša. Dobro, da, pa Slavica je bila u vezi sa Mikišom. Mislim, morao prepravim ovdje bivšim verenikom Sandre Afrike. Mislim, nije me nikad verio. Tako da ovaj, žao mi je, ali nije. Da, kao zbog toga sam ga ostala. Ne, nego prosto, mislim, nije tako. Ovo nije istina. Jeste bio sa Slavicom. Ove, tada je on držao diskoteku, Slavica je pevala kod njega i oni su bili nešto zajedno. Mislim, ja sam stvarno ne znam šta i kako to je bilo pre mene, znači bukvalno pre 100 godina. Kao Afrika je vrelija, mislim, ja sam skroz kontra od toga, stvarno. Definitivno me ljudi doživljavaju skroz drugačije nego onako kako ja zaista jesam. Tako da, dosta sam onako, mislim, to moji prijatelji kažu, nekako na TV-u izgledam oštrije, nekako, ne znam, da sam onako bukvalno kao neka opasnica, a u stvari uopšte nisam, baš sam, jako sam emotivna i ne znam, onako jedna dobrica stvarno, tako to kažu moja drugarica, pa stvarno bre, pa ti nemaš nikakve veze kao s onom Afrikom, tako da prosto ne znam, tako sam se valjda predstavila i tako sam valjda, ne znam, kroz svoje pesme, kroz svoje neko reklamiranje, ne znam zašto i kako, ali se svi pozitivno iznenade kada me upoznaju i onako kad sednu sa mnom na kafi, da sam onako baš onako drugačija, ne znam.